Ćao! Danas razmišljam o tome, iako sam dobila decu, prvo dvoje u 30. i drugo dvoje pa skoro u 40. Koliko bi mi bilo lakše, sad mi se tako čini, da sam ih dobila u 20. Makar ovaj prvi par. Sad u 40. imala bih već samostalnu odraslu decu. Imala bi vremena i energije i toliko znanja i sigurnosti u sebe da počnem neki svoj biznis, da razvijam karijeru, da se bavim više sobom, svojim zdravljem. Imala bih mnogo više vremena i energije sada za to. A da sam ih dobila ranije, mislim da bi bila mnogo manje opterećena raznim strahovima i pitanjima i da bi mi bilo lakše da ih u svoj život inkorporiram, da tako kažem, zato što ne bi bila u toj meri ustaljena u svojim navikama, u svom načinu života, u svojim izborima, u onome što znam da volim i ne volim, u onome u čemu uživam. Bila bi fleksibilnija. Što smo stariji, mislim da smo manje fleksibilni, jer smo kroz život sve više pronašli šta je to što nam stvarno odgovara. Mislim da bi bilo baš lepo biti tako mlada mama, blažena u neznanju, iako sigurno da to nije pametno ako se to desi s nekom osobom sa kojom nismo sigurni da želimo da budemo, ako nemamo tu vrstu podrške od partnera i tu vrstu sigurnosti. Ali isto tako kad si mlađi, u 20. čini mi se sa mnogo više ljudi možeš da se složiš, sklopiš. Kad rastete zajedno pravite svoj život. Ne pokušavate u 40. sada svoje ustaljene živote nekako da povežete, da izmiksujete, pa da to sve bude okej jednom i drugom. I kad pogledaš od te neke 20. do 30. pa i dalje, većina nas je bila nekako serijalno monogamna, iz jedne duge veze u drugu, duže ili kraće. U potrazi za nečim boljim, u potrazi za nekim pravim, tim nekim našim zamišljenim, the one, koji u suštini ne postoji, jer on postaje pravi za nas i mi pravi za njega, zapravo kroz taj odnos koji gradimo, kroz to vreme koje provodimo zajedno i kroz sve teškoće kroz koje prolazimo zajedno. Tako da je možda, ko zna, bilo smisleno izabrati i nekog mnogo ranije, možda bi to bilo skroz okej, da se nije tako dugo čekalo. A posebno to čekanje, da se stvari nekako uklope, da sve bude savršeno. Što više vremena prolazi, manje su šanse da se to zapravo desi. Čini mi se da nam je danas nekako svet nas gura u tom pravcu beskrajnih izbora, u tom pravcu uvek biranja sebe i onoga što je meni važno, a bez pogleda u drugu osobu i ono što možemo mi da pružimo, što možemo mi da damo, da budemo zajedno. Naravno da ima mnogo prednosti i to da dobiješ decu kasnije. Verovatno si finansijski stabilniji. Moguće da si sad u pravom momentu, da odeš na to porodiljsko, da se ne osjećaš egzistencijalno zabrinuto ili ugroženo. Dobro je i to što imaš više godina, pa si možda opušteniji u nekom smislu da si oko sebe imao ljude koji već imaju decu. Video si kako to izgleda. Ima tu prednosti. Meni se iz ovog ugla sada čini da bih baš volela da sam malo ranije dobila decu. Ne znam, šta vi mislite?